Da, i spomenici mogu da govore. Da, ako niste znali, saznaćete to u nedelju na Kalemegdanu, kada će biti održana ova vrlo zanimljiva manifestacija, kada će biti predstavljeno 13 velikana srpske književnosti. Cilj je naravno da vam približimo njihove živote. O tome razgovaramo u nastavku jutarnjeg programa. Sa nama u studiju Anđelka Đukić ispred Kulturnog društva Lada i Marko Zirojević, Udruženje Centar za razvoj ideja. Dobar dan, dobrodošli u studiju B. Da, ovo je prvi put da se organizuje manifestacija ovakvog tipa. Jeste. Ovo je neka premijera, a mi verujemo da će dobro proći, pa je onda u planu da se sve to nastavi i da se proširi. Beograd je pun spomenika, nekad ih možda i nepravedno ne primećujemo kada prolazimo nekim već ustaljenim stazama, pa tako i kada krenemo od gradske biblioteke, pa nastavimo dalje ka Kalemegdanu, često prolazimo pored tih spomenika, zapravo ne znamo ni ko su ličnosti, čiji su to spomenici, a ne znamo ni o njima baš nešto. Kako će konkretno izgledati? Pa, ceo događaj biće dva prikazivanja, praktično od 17 do 19 časova. Sve počinje kod prvog spomenika koji je, čim se pređe pešački prelaz kod gradske biblioteke, kod spomenika Kostka Tošanovića. Publika će imati priliku da kroz vođenje 13 glumaca ide od jednog do drugog spomenika i na taj način sazna kroz interaktivne monologe, ali i njihovu međusobnu interakciju više o njihovim životima i o samim tim ličnostima koji su doprineli srpske kulturnoj baštini. Da, kada govorimo o tim ličnostima, to su Stevan Mokranjac, Miloš Crnjanski, Radoje Domanović, Bora Stanković, Jovan Dučić. Jeste, Jovan Dučić je bio ozbiljan lik. Da, pa biće ideja da ih predstavimo što, da kažemo, ljudskije, dakle da to ne bude u vidu samo neki... Možda neki detalji koji nisu toliko poznati, opšte poznati. Tako je, u scenariju uvršten ne samo njihovo delo, nego i njihov lik, to jest one anegdote o kojima smo mogli da čujemo iz Skadarlije, iz čuvene kafane Tri šešira i Dva jelena, pošto mnoge od tih ličnosti su se međusobno i družile, neki od njih se i nisu družile i imamo čak i male, da kažemo, svađe u samom scenariju, zato što, kao što je Marko rekao, predstava je interaktivna, publika će, naravno, možda... Su dozvoljene neka pitanja? Naravno, uvek naši glumci su vrlo potkrepljeni informacijama o ličnostima koje predstavljaju. Oni takođe otimaju publiku jedan od drugog. Sad negde je to otimanje prijateljsko, a negde ima i malih varnica između ličnosti, dobacivanja i tako dalje. Otkrite nam neki detalj iz života, recimo, Jovana Dučića, za koji nismo toliko znali. Pa da, recimo... A koji će naši gledalci, posetioci ove manifestacije saznati u nedelju? Pa imamo jako zanimljiv spoj Dučića i Šantića, koji stoje jedan preko puta drugog. I Dučić, kada otima publiku od Šantića, Šantiće malo tu i buni, zato što mu je preoteo i Verenicu. Tako, malo se bavimo i tom trivijom s početka 20. Dučića su volele žene. I on i njih voleo takođe, gde se on i pravda, on je čovek romantičan, on se jednostavno prepušta ljubavi i utiscima, impresijama, tako da on ne razume zašto njegov drugi dalje ne želi da razgovara sa njim, tako da to je to. Ja sam čuo neku anegdotu za Dučića da pošto on bio diplomata i da na nekom prijemu niko nije doveo suprugu i onda kada se on pitao ljudi gde su žene, kaže pa svi smo čuli da ćeš ti doći. Da, jeste, pa to je bilo, sakrite vaše supruge, sakrite vaše ćerke. Stiže Jovan, da. Dakle, jedna tura u 5 sati, druga u 7 i sve besplatno, to je ono što je važno. Besplatan ulaz i između te dve predstave imamo i koncert na muzičkom paviljonu gitariste Momčila Aleksandrića, koji je inače naš jako poznati klasični gitarista, na Berkleyu studira, tako da publika će moći da uživa i između ta dva izvođenja. Nije potrebna nikakva prijava, ništa, samo dođite. Dođu, uživaju, prošetaju se između spomenika i saznaju nešto što, pretpostavljam, nisu znali. Dobro, ideja je da se ova manifestacija proširi, rekla ste, i na možda neke druge spomenike i na neke druge ličnosti koje to zaslužuju. Naravno, Beograd je
kao što sam već rekao, pun spomenika, poznatih ličnosti koje su učinile i ovaj grad i ovu državu na neki način zadužili ih, tako da red je da im se odužimo na ovako jedan zanimljiv način. Da. Ovo će sve trajati koliko puta? Ne, ovo sada jednom, pa ćemo onda videti i naravno u saradnji sa Beogradskom tvrđavom koja je podržala ovu manifestaciju, pa ćemo onda naravno takođe u saradnji sa njima razgovarati. Ukoliko se ova nedelja pokaže kao uspešna i ukoliko puno ljudi dođe, pretpostavljam da će ovih manifestacija i biti nadamo se. Da. Hvala puno još jednom. Hvala vama.